Nabrojite državu u Evropi koje u svojoj himni pominju Boga. Srbija. Tako je. A koliko ih ima? Ima ih, na ovoj listi kako sam ja našao, ima ih 13, ne mora 13. Ajmo, Engleska. 10, da. Engleska, da. Bravo. Znači, United Kingdom. je to. Engleska, tako je, Srbija, Mislim da je Mađarska. ne, Irska. Irska, Španija, ja mislim. Ne, Italija. Španija nema reči. Italija. Italija nije. Nije Italija. Ne. Italija, samo Čekaj, Italija. kakva je Austrija? Nije ni Austrija. Ajde, krenite malo Češka. severnije. A čekaj, da samo jedno pitanje. Grčka možda? Grčka, bravo. Danska. Bravo, Danska. Norveška. Da. Jeste i Norveška. Švedska. Švedska nije. Nije. Finska. Ali je Finska. Finska. Tako je, to je to. Koliko smo nabrali? Boga mi nabrojili ste 1, 2, 3, 4, 5, 7. Holandija. Propuštate... Nemačka, bre. Holandija, bravo. Nemačka nije ni Austrija, ni Nemačka. Čovječe, propuštate jednu Poljska. najveću zemlju, bre. Rusija. Rusija, majka Rusija. S kim se Grci ne vole? S Turcijom. I ostale su vam Belgija, Švajcarska i Island.